Nećemo nikada znati jesu li onog februara 1826. sedmorica rodoljubivih peštanskih Srba bili svesni na kakav dokument stavljaju svoje potpise. Jedno je sigurno, njihova matica je odista rasla onako kako su želeli, na polzu i slavu, bez prestanka. A pored bogate delatnosti, iznedrila je i dve značajne institucije, biblioteku i galeriju Matice Srpske.